Da ne bude zabune, bolovati se mora samo u pesmi i nije u pitanju izvorna crnogorska narodna pesma, u pitanju je pesma novijeg datuma, ali je prosto zvuk takav koji treba da dočara neko davno prošlo vreme. Međutim, bolovati se mora samo u pesmi, ovde samo osmeh, radost, raspoloženje i dobra energija i moja gošća Andrijana Dabetić-Anči. Dobrodošla. Hvala, bolje te našla. Evo, ja ću odmah da iskoristim priliku, naravno, da svim vašim gledocima čestitam novogodišnje i predstojeće božićne praznike. Da im poželim puno zdravlja, sreće, ljubavi i sve ostalo ćemo lako. Sve ostalo ima da se kupi, jel? Da, ima kod Kineza. Ima kod Kineza da se kupi. Kako si ti proslavila praznike, kako si prosto... Zapravo, s kakvim emocijama si dočekala ovu 2021. Samo da sutra bude bolje. Mislim da je to želja svih nas. U principu, posle ovakve 20. da sve što dalje bude dobro, bit će nam naravno zlatno, odnosno ono što smo prošli. Pa dobro, ja sam ovu godinu provela kao i prethodnih nekoliko u najljepšem društvu uz svog sina i koliko god da mi nedostaje pjevalje, moram ti priznat da mi je prijalo i ovo. Kaže, Marko, ajde još ove godine smo zajedno, sljedeći se ti već veliki dečko, nećeš ih htjeti s mamom da slaviš novu godinu, a s druge strane mama će sljedeće godine da radi, Bože zdravlja, i da još uživam još ove godine u kući. Ono što mi je interesantno za Marko, on je vrlo svestan da si ti velika zvezda kada vidi neke snimke i kada vidi neke fotografije. Imam insajdersku informaciju da ima nešto i protiv kada si snimala kalendar za Harley Davidson, pa si tu imala onako malo neku slobodniju kožnu garderobu. Imao je neku primetbu, čini mi se. Ne, pa on je, recimo, naravno, prvih njegovih par godina života i sad kad neko i nađe slika s tobom, naravno, to je mnogo manje jer smo živjeli tad u baru, ali recimo dođeš na aerodrom, na carinu, na granične prelaze. I on ukapira da ti nisi. I oko što vas nema. I ja kažem, ne da mi reka ovaj gospodin, kaže, još mama ne može, mora da je sa mnom. I sad njemu to je bilo prvo vreme interesantno. Posle kaže, jebri, nemoj da me blamiraš kao kako ti ja branim, koja sam sad veliki. A što se tiče slika, mislim, ja ste bi to rekla, on je tu strašno odrastao, da tako kažem, odrastao razmišljanje ima. On kaže, vidi, sve do 2008. što si radila, to je tvoje. Tad si bila sama. E sad, kad imaš mene, sad paziš što radiš. Pa stvarno pravi gospodin, postavlja pravila, ne može drugačije. Ja kažem, ne, to je prelijepo. Ja kažem, s takvim rezonom i treba da kažem, ma ne, okej, nemam ja ništa protiv, i dekolte i suknica, ali kao zna se šta je za tebe, što ja kažem, kao da sam te ja rodila. Dobro, sve ima svoje vreme i svoj trenutak, ali ono što si ti kroz karijeru negde prosto možda stavila po strani jeste ta tvoja skromnost. Nisi nikada isticala velike projekte koje si radila. Svoj privatni život si uvek držala po strani. Nekako si uspela da zadržiš svoju intimu za sebe. Svoj privatni život, normalno privatni, a ovaj javni koji je bio u novinama, naravno da nije bio tačan. Jer ja sad kad listam te sve istečke iz novine i naslovne strane, pošto se dešava tako da počnem da razmišljam o nekim stvarima, pa kažem, čekaj, imam ja to sve, imam sliku, imam sliku. Imam dokument. Da, da, imam sve crno na bijelo, znači ništa ne može. Gdje si pjevala, kome si pjevala, kad si pjevala, okej, nije važno. Pa ja sam neko ko nije ambiciozan. Zvučalo to sad gledocima čudni ili ne. Mislim, kad neko od 6. godine pjeva i kad sa 12 je već član kulturno-umetničkog društva, pjeva pre 5000 ljudi, sa 15 ima već svoj bend, 20 je na pjesmi Tera na državnoj televiziji, dvije večeri zaredom kao debitant, mislim, na takmičenju, izda album 20 godina, krene u ekstra medijsku kampanju. Ne znam, meni je to sve kao normalno. Meni to apsolutno nije ništa. Sad ja kažem, e sad, ja sad ovo, ja sad ono. Naravno... Nisi pomenula da si bila Miss Jugoslavije? Pa, to je bilo u novinama. Sad ja kao znate šta, ali ja sam ipak bila Miss. Mislim, zašto? To ima crno na bijelo. To većina ljudi iz tog perioda zna. Zašto bi sad ja to potencirala? Ali onda mi nekad bude krivo. Ja kažem, mislim, znaš, kako ste bili lijepi, kako... moda i izgled tada i moda i izgled sada. Ja kažem, za to vrijeme je to bilo nešto što je najbolje. Znači, nije bilo dalje da... A sad, naravno, kad se gleda s ove distancije 90. i 2000. Mislim, to stvarno nekad zvuči. Dobro, zvuči daleko, da, zvuči daleko. Ali interesantno da si počela karijeru kao brineta, pa si bila crvenokosa, pa si bila plava, pa si u jednoj fazi bila čak i crna, čini mi se. Da, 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 pa dobro, ja sam neko... I sve ti je dobro stajalo. To je interesantna stvar. Ja sam neko ko voli da eksperimentiše i prosto... Nekako mi je išlo to. U 20. mi je to nekako išlo i pojela se crnom kosom, pa sam onda napravo malo bila crnokosa.
I nosila si kratku kosu, što je tada bio raritet za narodnu pevačicu. Ali tad su bukvalno sve pevačice imali dugačku kosu. Ja se odjedno pojavlja neka klinka tamo 20 godina sa kratkom kosom. I automatski skreneš ljudima pažnju, kao čekaj, šta je sad ovo? Ja sam ti vazda, ono, već je ta opozicija. Svi plavi, ja crvena, svi crveni, ja crna. Jer ja prosto, ja se nijedan šablon ne uklapam. Ja imam neki svoj put i ja znam, mislim, ja znam šta se meni sviđa, koliko god je to moderno ili nije. Možda nije moderno ove godine maslinasto zeleno, meni jeste i baš, mislim, ovo je smaragdno zeleno i baš mene briga da li se to sad nosi ili ne nosi. Ja znam da meni dobro stoji zbog kose, te na oči i ja tako čitavog života razmišljam. Nekad odem ispred vremena, pa posle kad vratim, joj vidi kad sam ja to radila, vidi kad sam ja takav spot, modni spot snimala. Mislim da je Amilićić 1992. meni radio omot. Radio je pre mene ekstra Nenu za Euroviziju, Slavka Banjica. Znači, to ja sam neku od narodnjaka da kažem s kim je počeo. E, tek posle, ne znam, Bekut ili već ko je bio, nije ni važno. Ali Deki je tad meni, recimo, odradio slike, jedan set slike potpuno prirodan, drugi samo s crvenim ružom vamp, crveni ruži vamp, ono, frizura. I sad, kaže Deki, kao ti se uklapaš u jednu drugu priču. Ja kažem, vidi, ja volim i ovo i ovo. Znači, to je to. Ali, kažem, ti ta izbor za mis, mislim, meni je to bilo tako, da se hvalim da sam bila kao mis, kao super. Manekenstvo me zanimalo. Mislim da sam masu nekih kampanja i modnih editorijala uradila. Najdraži definitivno mi je za Harley Davidson. Jer ja sad kad objavim na Instagramu, znači same na Facebooku, sliku, reklamu za Harley, znaš, kao prosto suze mi ono krenu, zato što je tad posle toga, nažalost, krenuli bombardovanje i sve. Inače, stvarno neka ozbiljna priča je bila sa Harlijem. Ja sam nosila kratku plavu kosu, sve onako u koži, motor, i to je stvarno bilo. Mislim, je bila zalizana. Da, ali kratka plava kosa zalizana, motor, crna koža, i to je stvarno prava Harlijcura. To je bilo pre vremena, da, prava Harlijcura. Nažalost, tad je bilo počelo posle bombardovanje i to su planovi se poremetili. Ali dobro, kažem, ja to imam u arhivi kao da sutra djeci uče gledaju. Ono što je interesantno jeste da si ti, to što gaš išla uvek korak ispred vremena, ali si se jednom trenutku povukla sa scene. I da li ti fali taj prostor kada ti se rodio sin? Ne. Medijski prostor. Iskreno rečeno ne. Ja sam uživala, ja sam stvarno uživala. Ti si otišla kao u dobrovoljnu penziju, privremenu penziju, da kažem tako. Pričali smo prošli put. Direktor Šljivić kaže, nemoj album u juni. Ja kažem, fazi, ja hoću. Da, okej. Da se ne ponavljamo i naravno, u jesen, kad su predlagali da se album moj tad izda, ja sam već ostala trudna. Tako da, eto, toliko o tom albumu. Ali dobro, ja sam to tako zacrtala, to tako mora. Nisam bila u pravu, ali ja kažem, okej, pogrešila sam. Ali ja sam, recimo, neko ko nema ni jednu sliku sa stomakom. Ja nemam trudnički... Pa zbog toga te pitam, ti si samo nestala. Bukvalno si nestala dobrovoljno. Ja sam samo spakovala stvari i otišla iz Beograda u bar. Uživala, tu znači mi je nešto, sva familija u baru živi. Mislim, Ujčevina. Ja sam prvih 6 godina života i provela u baru. I prosto meni je dvorac, more. Znači, prosto to mi je nekako stvarno sjećanje to prvo, mislim, na djetinjstva i tako. I onda kažem, ma ne želim, želim samo da uživam trudnoća, stomak. Znači, ništa. Znači, moje djete sa centar svijeta, ko me voli, sačekat će me, ko me ne voli, šta da radim. To je velika odluka. Ma, ali prava odluka. Vjerujem, evo sad sve da vratim u nazad. Znači, apsolutno bi sve uradila. Nije ti nikad nedostajala scena, nije ti nedostajala publika. Doduše, publika ti je bila svugde, sretali su te ljudi. Ma ne, mislim, dobro, ti znaš, ja sam nastupala po Crnoj Gori. Znači, nije da sam ona ostala kuća, ali me medijski nije bilo. Ja kažem, dobrovoljna medijska penzija. Mislim, to prosto samo tako može se nazove. Ali tih prvih 10 godina Markovog života, naravno i sad, ali sad on već ima neko svoje društvo, ali tih prvih 10 godina, pa ne postoji, znači sad ne postoji 100 arena zaredom, ne znam, Marakana, Ušće i sve ostalo, da meni to može da nadomjesti. Mislim, dobro, mame to znaju, da sad ne davim muški rod, mame znaju kako, mame znaju o čemu pričam, jer... Ne znam, meni je najljepša noć kad njega zagledim, džaba je sve para ovog svijeta i to je kraj. E, naravno, sad već dečko je veliki, svoje društvo, uskoro će i devojčice i onda mama može opušteno da radi. Mama može da se vrati posle. I evo, vratila se. Jača nego ikada. Jača nego ikada. Ono što znam da ti pripremaš, to je nekoliko novih pesama, da se vrlo dvoumiš kada da ih izbaciš. Poučena tim iskustvom što ti je rekao Goran Šljivić svoje vremeno, ne sad, sačekaj. Ne, za kašnjim Šljiv, ako kažeš 28. čekamo ništa. Ne, ja kažem samo da ne bude, pošto Bože zdravlje 22. će biti 30 godina od prvog albuma.
Tad, naravno, približilo se. Da, približilo se. Kažem, ja sad ovu godinu treba da iskoristim da se stvarno snimi par dobrih pjesama, da bi se onda organizovao koncert, Bože zdravlja, to 22. Jer mislim da je to ipak neki jubilej koji treba obilježiti, koji je vrijedan, jer ima tu dosta pjesama i koje će se slušaju i koje se slušaju nevezano ili mene bilo na TV-u ili nije bilo. A to je opet onom glavni pokazatelj. Ja kažem, mogu ja sad da pričam, da sam početio dana na televiziji, kao ko je Anči, ne znam, pa ajde ukucaš, jao, pa ja znam ovu pjesmu, pa mislim, znaš, i sama pričali smo sad i kad sam preslušavala zadnjih 7-8-9 meseci. Dobro, ali ti aktivno obilaziš kompozitora. Ti ideš, znači, da tražiš nešto, da preslušaš, da čuješ, da vidiš i to je sada vrlo težak zadatak. I sad mi je interesantno, recimo, ja stvarno nemam problem, znači, odeš i čuješ neku gotovu pjesmu. Ali mi se desila situacija da tekstopisac i kompozitor urade pjesmu za mene. To je ova zadnja za koju znaš, ne smijem o njoj da pričamo. Prosto oni mene tako vide i ja kažem, pa opet imate neke stare Anči, ima i nove, ali znači nije, ja to stvarno potenciram, iako možda ne bi trebalo, ja ne želim da se dodvorim publici, da kažem, ja moram trendovsku pjesmu snimiti ili ja sad moram ovo. Ja ću prosto pjevam ono što ja vjerujem. To je neki brzi ritam. Mi kad pričamo o tvojoj karijeri, to su prvo vedre boje. To je mnogo, mnogo energije na sceni. To su, mislim se to zove rumba, ako nisam pogrešila. Pa dobro, ajde. Znači rumba ili latino ili kako već. Sve to može da. Sve to nekako gde možemo da igramo i naravno kvalitetni tekstovi. Je li toliki problem naći danas kvalitetnu autorsku pesmu? Jeste. Jeste stvarno, jer ja kažem sad, prolaze pjesme, ok, ali drugačije pjesme za nekog, mislim, ja i dalje tvrdim da je to tako, neke me osude, kriva sam. Ne možem, mislim, u većini pjesama ne možemo istu pjesmu da pijamo ja i neko koji ima 20 godina. Mislim, sada se vratimo na pjesmu koja je obilježila 2020. U cijeloj ovoj situaciji koja nas je zadesila. Mislim, Ženo Sultane, evo, nije me Tijana platila da je reklamiram. Recimo, meni se ta pjesma ne sviđa. Meni za mene. Ali kad sam još čula, rekla sam, mala, ti ćeš napraviš posao ovako, samo je šteta što je vrijeme. Godina nažalost, takva ovako. Kakva je, da. Da ne može toliko da se peva. I definitivno pjesma će ostati, pjesma je obilježila godinu, ali da se meni ponudila, ja sigurno ne bi stigla. Znaš šta je ključ hita? To je meni rekao moj drug. Znači, ključ jedne hit pesme je da tekst bude tužan, a muzika vesela. Znači... I sad ja pijam kukulele, a mi svi igramo. Baš te bezobrazni, baš te bezobrazni. Ja zaplačemo i igrati. To je u stvari, znači, tužan tekst, a melodija s kojoj može da se igra i onda ljude to ponese. Ma ne znam, mora, prosto mora pjesma da te dirne. Mislim, ja kažem, jesi li ti doživjela pjesmu ili nisi, ili je neko tvoj, ali sad u ovim, u 20-im, svakako, mislim, život prolazi. Neke druge teme te naravno i zanimaju, interesantne su ti. Ja kažem, ja sad kad bi snimila Zovi, Zovi, prvo sama sebi smiješno, jer mislim sad mene kao da nekom pljam Zovi, Zovi. Ali tad s 20 je to bilo. Ali je bio fiksni telefon, pa je imalo poente. Ali slušaj, pa i sad, čekaj, pa sad još gore sa mobilnim telefonima. Ali sad, znači, neka fina priča, ljubavna, možda tužna, možda srećna, nema veze, ali to prosto sad nekako ide uz mene. Danas su... A brz ritam, izvini, molim te, brz ritam, definitivno, znači to... Brz ritam i ti jednostavno ste simbioza, to ne može da se odvoji. Ove top tri koje su u opticaju, sve takve. Kako ćeš provesti božićne praznike, da li ćete negde ići, da li ćete biti... Pa nama je u planu, ako naravno sve bude, ako bude situacija kakva treba, da pođemo za Berane, naravno da budemo u krugu familije, prosto prošle godine smo se jedno vidjeli. Tako da bi stvarno voljela provedemo novu godinu sa tatom i mamom i sa braćom, to je s Marko, s dedom i s babom i s ujacima. I posle, naravno, za Srpsku novu godinu smo ovdje, onda kreće futbal. Mislim, to samo imamo 20 dana slobodnih, tako da to nije... To je ono što nismo ispričali, da jesi jako talentovan i budući veoma poznati futbaler. Pa, po priči i po dijelima, po tome na terenu što pokazuje. Mislim, naravno, neki sport mu prioritet, to je stvarno meni veoma bitno. Ali za sad obećava. Za sad obećava i ono što mi je za sam kraj razgovora pola života će bila Andrijana Dabetić-Anči, a drugu polovinu će rodatom biti Markova mama. Pa to sad, mislim... Mama poznatog futbalera. Da, da, to sad ti pričaš i ja kažem, Marko, taman još ovo do 18. dok ti završiš srednju školu, kao onda će vratno biti neki klub, preko. I on kaže, imaćeš vozača, imaćeš batlera, znači ti ni o čemu više ne radim. Kako kaže Crnogorac, to ti je završeno. Kaže, i ti ne moraš da brineš, onda samo ono kao Ronaldova mama, Mesijević, ne znam, ove mame, tih nekih svjetskih futbolera, kaže, fino sjediš u ložu, gledaš, a onda će, naravno, moja žena, djeca sa tobom. I ja rekao, čim oni dođu, bit će mama, ajde sad malo. Neće, šalim se, ne, šalim se. Ali, naravno, samo nekakav sport zanima i on stvarno 3,5 godine počeo futbol da igra.
i super mu ide. Evo, znači, navnima neku dobru ekipu sa kojima igra. Znači, nekad normalna dobra djeca koja nisu iskompleksirana da moraju da budu ovim, nego stvarno igraju timski futbol, što je danas malo teže, jer naravno roditelji liječe svoje neostvarene ambicije kao preko djece, ali ja kažem, ako je njegova sreća to, ok, ako je pjevanje, glumo, bilo šta, mama je naravno tu. Mama je tu da podrži, bez obzira šta Marko odluči, znamo da će biti uspješan. Što bi rekla Zorica Bruclik, blizanac je, to ne brinem ja za njega. Tako je meni rekla kad mu upoznala, blizanac i ja, ne brinem je uopšte za tebe. Hvala ti puno što si bila gošća današnjeg Grand magazina i što si ovako ove praznične momente podelila sa gledacima Grand televizije. Bilo mi je zadovoljstvo uvijek kod vas, sa tobom posebno. Hvala, najljepše, idemo na muziku.